Dobro je puhalo, znaš što je bilo. Da. Hladno je bilo, ovako toplo, tu nije bilo. A? Sebor, evo Sebor, oglasi se Sebor. Ne, slušaj, pogledaj na webcam. Opa! Oj, tamo. Sad će onaj gornji dobiti obrzanje. Sad ona dojde skroz timo, jer sad ima... Sad ima ubrzanje. A ima će aluminiju pevnik. Haj, haj. A ine, kići nek tvoj. I doktora malo čapi, evo. Meni se malo razvoj. Dobro, ajde. Ajde Ivane, reci koju besedu. Evo, Šta imate tu? Koliki je kapacitet? 41 ležaj. Aha. Koliko je bilo na dočeku? A skoro puno. Ajmo. Sunda mjesta napravimo ovdje. Šta imate tu, gospodine Pumić? To je soba deluxe za malo uglednije goste. Kapacitet 5 kreveta. Znači, mogao bi doći tu i predsjednik Republike, na primjer. Je, sa familijom. Sa familijom. Dobro. Znači, ovo je tako apartman više kategorije. Da. Prijateljica je veli tu, evo prijateljica. Još nešto ne veš. Kaj da nikaj? Ajde. Njemu ovako uzeti. I ono što radi, jak ne bi učao. Pa dole, znaš, i samo sam ga jebala. Dobar dan. Hoće izići na internetu. Ono, joj, zar baš... Tako dobro ti želim. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Op.
uopće ne sumnjam da će se ovo vrtiti na stranicama grada. Tvoji zaključci su vrlo precizni. Čak bi rekao ultimativni. Vidi da ti jednom dođeš na novu godinu da ti... Više se zaprkava nego... Ti djevojčica od 5 godina, kako ti ime? Sara. Jesi li iz Ogulina? Iz Zagreba? Nego? Hajde reci mi. Karlovca na zimovanju kod dede i bake u Jadranskoj. Super, evo, odlično, samo hrabro napred. Joj! Jel ima naša za Austriju? Znači, curica se zove Mija. Barbo ćete slikati. Mija, samo hrabro gore na klek. Mija iz Pule Do išla na klek. kućice ima još 6-7 minuta. Mija iz Pule. Bog. Barbo ćete staviti. Ne, ovako. Na, sredi. Hvala, Maši stričeku. Dobar dan. A to je filmić. Kuku! A vi snimate?